član sam 96. društva Golubarskog saveza Srbije. U ovom savezu sam od 92. godine, kad su se delili, kad su se rasturali u jedno drugo, ja sam tu gde jesam, opština Zvezdara, 96. društvo, 75. godine osnovano. 92. godine me učlanio stric, mali sam bio, ja sam sa 6 godina počeo već da trčim za golubovima i tako je ostalo do dan danas. Pokojni stric, nažalost on je preminuo, on me svemu naučio oko goluba, sa 6 godina sam bukvalno počeo da jurim, da gledam, da zaspim pored njega, on gleda golubove, Momčilo Ivković. I tu je tako krenuli moji prvi koraci. Onda sam tako kao mali, oni odu u školu, ja 6 godina, šta ću ja, ovi stari odu u školu, ja oko goluba napravio mi prvi kao kavez u potkrovlju u jednom tavančetu, gde sam ja odatle i pao, tu sam i operisan, znači golubi su imam i operaciju u njih gde sam se peo bez ikoga sa 6 godina i tako da čuvam taj ožiljak i dalje i dan danas 42 godine imam. Volim golubove, čuvat ću ih dok sam živ, kad nisam u mogućnosti da ih pratim, dešavalo se da nisam tu bio, kad je bila i vojska i ovo i ono, ja uvek imam naviku kad izađem, gledam u nebo. Jednom će i auto da me možda zgazi dok ovo, ali uglavnom to je to. 1999. godine već počinje pokojni Boža Kazančić me volao, kad tako bio sam mali ovo, ajde da idem kao treći član da sudim utakmice. Išao sam sa njima kao treći član, kao da učim, ja sam već znao, 99. godine već sam imao 16 godina, već sam znao sve oko goluba. Tad su me nagovorili da pustim prvu utakmicu, ja sam spremio golube, napravio sam možda i moj prvi rezultat, to je taj pehar, 6 sati i 10 minuta 99. godine. Još je bila Jugoslavija, bio sam dete. To je tad bio i lep rezultat, oni kažu ti si uspeo da spremiš golubove, rekao uspeo sam. I od 1999. godine tad bio taj prvi rezultat, onda tad bilo je bombardovanje, imali smo dosta dobrih takmičara tu, ja sam išao tu, svi su me znali, mi smo starosedoci, moji pradedovi su ovde od 1807. godine, Mali Mokrluk. I onda sam kod strica tu, Dragiše Ivkovića, otišao, uzao sam jednog mavijana koji isto preko Avramovih goluba, to su tad bili dobri golubi, možda i najbolji. I onda sam, uhvatio sam jednu ženku, bio tu kusu, to vam pričam od 2000. godine do 2004. godine gde sam napravio 10 dvocifrenih rezultata tada. Više puta bio šampion društva i znači, u 2004. godine sam bio 4. za region sa tim golubovima i tu je bio kod nas jedan moj otac, ga je poznavao, Vojče, pokojnik, koji je imao iz Mirjeva. On je imao golubove od pokojnog, ili ne znam da li je u stvari živ, ne mogu da utvrdim, Raja Čor iz Mirjeva, gde mi je dao Darčina jednog i Darčinku. Tu su bili ti tekiri, oni su izvodili tekire. I onda su to bili taj par mavijana od strica tu iz sela i ovo izvoli su te mavijanke koje su letele tada dvocifreno konstantno, znači od 10 do 12, 12,5 sati i tekiri koji su bili preko tih Drčina. I od jedne plitkošpice tekirke, to se ne sećam čija je bila, bio sam klinac. Od 2000. godine, znači do 2004. godine napravio sam 10 dvocifrenih, a napravio sam 15 rezultata do 20. Što imam sada, imam sigurno oko 100 rezultata, možda neki više, ali nemam, pola sam, selio sam se u novu kuću, sam napravio i ovo preselio i tu je dosta materijala ih fali. Ali otprilike imam oko 50 dvocifrenih rezultata, tu je, od 48 do 50 je trenutno, nastavljam dalje, ima 2025. godina koja je krenula, da će Bog, bit će još dvocifrenih rezultata. I onda od 2004. godine se nastavlja ti, neki golubi se tu, se ja ubacujem, dok se nije 2007. godine, pričamo sad o šiljkanima mavijanima, koji su bili, moram da ih pomenem, da su to golubovi koji i dalje traju i dalje su
Oni su kod mog brata Ivković Ljubiše, Pupeta, ti Mavjani koji su poznati, dosta golubara tera te golube sada, više njih, njemu je priplet kod drugara u Vrčinu. To su golubovi parenje tekir Bakalinov, Minđušina Šanorepa kod Željka Sibinovića koji je tada bio taj Banga tekir Levokili, to je od tog para sin, na moju tekirku Beli Podrepa koja je izvedena od tih rajinih golubova. To je bio najbolji par, to oni su izveli tog malog crnog, kog sam ja zvao Papagaj, on je otac, a majka je Mavjanka isto od Željka Sibinovića koja je bila od 169 Mavjana i crne, male crne od Raše Pogačice. To sam pročitao u Svesci, to sam ja taj par upario izvao s tog Mavjana koji je paren na tu Mavjanku i tu su ispale te helikopterke što sam ih ja tada zvao. To su golubovi koji su isto napravili sigurno 15 dvocifrenih rezultata, ali su imali su jednu manu, hteli su da zanoće. Znači, bilo je uvek za 5. goluba da li će biti, da li neće. Golubi koji su jaki fizički, oni sad, ima ih dosta kod Nebojše Petrovića Munje, tamo su i kod mog brata Ljubiše. Tako da to su golubovi od 2007. do 2011. 12. Oni su isto napravili 15 dvocifrenih rezultata i dosta preleta. Jedne godine sam čak imao i 6-0 u godini, jer nisam imao 5. goluba, oni su letali znači ceo dan i nemam rezultat na kraju. I onda sam ja rešio da, nisam rešio u stvari, igrom slučaja se dešava da ćela mi pošalje tekira plavog, Rade Jergačević Brnja, naš koji ima Avramove golube, od tog Avramovog Mavjana sve potiče ti tekiri, on mi daje ženku, u stvari izvodi mi ženku koja je isto letala juniorsku utakmicu i ja parim taj par, izvodim tu bakarastu tekirku, koju posle parim na Mavjana kog sam uzao od Siniše Krstića, u stvari od Dušana Kotorčevića od Duleta, mog druga. On mi to na silu, bukvalno je bilo uzmi ga i ono se ispostavilo da je to taj par koji je u stvari pokrenuo sve te ubodene tekire, izvao se ubodeni tekir, izvao se njegov brat, 12 goluba se izvelo, 11 je letelo, rezultirali, znači svi kao juniori, kao seniori, sem plave bakaraste, koja je Dule uzeo, bio na 6 meseci, u stvari on mi je uzeo da je sačuva, da je ja ne bi terao jer je bila markantna i prelep golub. Tako da tu kreće onda od 2013. taj par, na 2014. izvodi se ubodeni tekir, izvodi se plava letačica, koja je nažalost uginula kod taleta, dobila je tumor, ali je isto imala 8 ili 9 dvocifrenih rezultata velikih, ne 10 minut, 10,5, nego od 12 do 14,30. Šanokrala tekirka je bila kod mene, koja je bila na pecka uparena, koja je izvala kardijanke, koje sad izvode fenomene letača koji lete, dvocifreno lete. Šta smo mi u stvari tražili? Mi smo tražili od goluba da ima taj vis, dobar vis, kružan let i silazak. Nikada do sada, ja se takmičim od 99. godine, ajde ne računam te neke prve godine klinac, nikada kod mene, evo sudije su žive, zdrave, mnogo njih, 95%, nažalost neki su možda i preminuli, nikada niko nije imao jednu primetbu, niti je imao lošu reč ovde da se dalje golub, retko kad dobijem nulu na silazak, znači tu ima uvek grupno po 2-3 goluba, siđu zajedno, nemam problem nikakav, jeste teren malo nezgodan, mi smo ovde na vrhu brda, mi smo odavale niži možda nekih 50 metara nad morskom visinom. Tako da ovde su golubi, malim okrugu imamo Stevanović Zorana Čarlija, Rajko Ivković u krugu, ja, moj brat dok se takmičio, dok nije počeo da vozi kamione, takva moja firma, on radi u Hrvatskoj, vozi kamione, on je isto bio odličan takmičar i strog. Imamo tu Krstić Sinišu, imamo Tapić Miodrag, koji isto vrhunski bio dosta u prvih mesta, dosta rigorozno gleda golube, on je naš predsednik društva 96. Perić Zoran, znači s kojim sarađujem, tako je, ovo Sibinović Dimitrije Džamba, on, na primjer, čovjek ima 15.05 prošle godine, preprošlo ovde se to nije desilo, jer ovde je takav teren da mora to da bude sve u sekundu, da bi to bio mnogo veliki rezultat.
Tako da imamo mnogo vrhunskih takmičara, ako sam nekog zaboravio, ne znam, Mladenović Aleksandar, da, moj sestrić, kako on je sa bakarlijama staru rasu čuva, znači on to, samo su mu bakarlijani i crni tekiri i on to čuva, isto odličan takmičar, letamo golubi dvocifreno, tako da hoću da kažem da na teškom terenu, mnogo teškom, u stvari hoću da kažem, mi ostvarujemo, ekipni pobednici smo regiona, 2004. bili, 2003. smo bili ekipni pobednici regiona, 2025. sada, znači 3 puta ekipni pobednici regiona, opštine smo bili dosta puta, to sad i ne znam, to ja ne mogu da, ali smo svaki put imamo uvek 6-7 takmičara, od toga smo dvocifreno svi. Ove godine imamo, ja sam isto, zahvalio bi se i Nidži sekretaru našem koji izašao u susret, ja sam ga pozvao, to se prvi put sad dešava da 4 imamo 4 u ekipne pobednike, ja sam zamolio, on je rekao na glasanju će biti, ali možemo da, to je moja želja bila, u stvari svih nas, pošto smo svi imali za region seniore, ja sam imao 13-31, Rajko je imao 12-14, Sibinović Dimitrij ima 12-25, ja mislim, i Stevanović Zoran 11-44, to je preko 12,5 sati, možda ja ne znam i koliko imamo, nije izračunato, ali imamo 12,5 sati naš 4 tu u krugu za region. Ja sam taj dan za region imao mali peh koji je mene razočarao, ja jeste vrhunski rezultat i stojim iza toga. Ja ovde, kako sam se preselio, imam 3 rezultata, preko 13 sati i imam dvocifrenih već 7-8, ali hoću da kažem da to su rezultati koje meni je taj najiskusniji golub za region, najbolji golub, kad su zadnji 2 silazili na 14.43, 14.48, jedan jeste stariji bio golub, koji je iskusan, a jedan je bio mlađi, taj ubodeni Tekirić mali, koji ne prvo, oni su sleteli, taj matori najiskusniji, 2 matora najiskusnija, jedan, za jednog sam rekao da nema snage da siđe, on je visoko, ali taj crni mamin je trebao da siđe, ja bi imao 14.28, bio bi drugi, naravno. Region je to je, zato ja kažem, uvek mora da ima čovjek i sreće da bi pobedio. Dešava se da ovo, ja sam 2004. godine bio prvak Beograda, kad je bilo 2004. godine, to je pehar gde smo ekipni pobednici, ja sam bio 4. za region Klinac 2004. godina. Kad je taj Tekir Zlatko, kog sam ga zvao, on je bio na 50 metara bukvalno, ja sam imao 4 goluba između 9.40 i 10.10, a prvak regiona je bio 9.45. Ja sam bio 4. i ušao mi je golub sa 5.15 u prosek, on je bio na 12,5 sati nisko nad krovom da kreće oluja i tu se završava sve. Nosi ga, znači sreća. Nisam imao sreće taj dan, ali nadam se ove godine, 2025. da će biti ta udarna, jer golubi za sada pokazuju, mi smo već ušli u sezonu, za sada pokazuju da može biti i svašta. Ovo je taj Tekir matori ubodeni, koji je leteo 2 sezone kod mene, 2015-2016, ima 7 zvaničnih rezultata, 13.37 prosek, 2 zlatne alke, perfektan golub, najbolji golub kog sam imao u svom životu, možda nikad neću ni imati takvog letača čudnog, koji imao svoje neke navike čudne, vezan nije trenirao nikad, letao je samo utakmice, direktno iz kaveza, znači nema treninga, ako se košava se na mesti jaka da bude, on leti, dvocifreno leti po tom vetru, inače vezan nikad nije trpeo da ima strano telo na sebi, uletao je u drvo, u bilo šta, samo ako se jednom sam ga vezao i više nikad, onda sam provalio da on u stvari ne trpi to, ali ima prirodnu snagu i prirodnu kondiciju. Golub je letao, po 50 ljudi ga je gledalo, na 40 stepeni, Srbiju plus je letao 14.25, Srbiju letao region, opštinu 2 puta, 14.25, 13.30, 13.48, zlatne alke, jedan put je letao i 14.25 za region, ali nisam imao rezultat, jer nisam imao 5. goluba. On je bio 4. po redu i tad je i penzionisan. Inače, golub bez jedne greške, nikad nije niko posumnjao, čak i desilo se jednom za Srbiju plus kad je leto 14.20, komisija mi rekla nema ništa, izgorelo je nebo 40 stepeni
Ja sam rekao, ne treba mi 10 sati rezultat ako njega nema, ali garantujem da je tu ako je živ. On se naravno, 50 ljudi je bilo u dvorištu, pojavio u dvogled, iz dvogleda u nepropisno, iz nepropisnog visa sleteo, tačno na krov, gde čovjek nije verovao i pružio mi ruku, kaže ja ne bi smeo da garantujem na ovakvom danu da može neko da siđe ovako. To je on je radio neke stvari koje normalan golub ne može da uradi. Inače, i start mašine kad izleće, preleti komisiju, uđe kroz rupu i čeka me da ga uzmem u ruku da ga bacim. To je radio, to su se i sudije koje su bile tu nisu verovale, ja otvorim start mašinu, on izleti, prođe kroz rupu, sačeka me, ja ga uzmem i bacim ga. I onda on radi svoj posao kako zna i najbolje ume. I to je znao i to je pokazao više puta. Ako neki golub ostane slučajno da leti s njim, to je onda problem tom golubu, ne njemu. On čeka i on čeka kraj i završava. Kod njega se sudija svira kraj kod njega. Tako da bolji golub nije ušao kod mene, ja sam ga izveo. On je imao i nesrećno detinjstvo. On je izveden 119. redni broj. On je 119 redni broj. Ja sam imao 120 alki, on je bio najmanji. Roditelji su ga odbacili jer je to bio kraj već. Moj drugar, jedan koji je bio tu, kaže daj mi ovo pile, malo ovo vidi nikakvo. Ja kažem nosi ga kući, rekao ovo. I ja uzmem, bacim ga, mali bio, rekao aj neka ide bolje nego da, znaš, da ovo ugine. I on uveče vrati se. Ja kažem, rekao aj možda je slučajno. Ja ga ponovo bacim i to su njegovi letovi bili kao pile. I on je odmah sledeće godine, 2015. godine, pokazao u stvari da ja grešim. Uzeo je zlatnu alku za opštinu 13.48, 14.25 je odmah letao region. I u treninzima na lepim danima, kad je lep dan, kad mora da pustim na krila, on opet leti između 14 i 15 sati. I to je let koji je, ne moraš mnogo da se trudiš, znači tu se stalno se nađe u dvogled. Markantan je uboden u oba krila. Tako da sa njim nikada greške nije bilo i to je najbolji golub. Inače, golub je izveden od Siniše Krstića, Mavijan Dunskog, i on Dušanu Kotorčeviću izveo. Godinu dana su me ganjali, uzmi goluba crnog Mavijana, Sinke Metero. Ja kažem, rođo, šta će mi golub, rekao ovo, kaže uzmi, dobar je golub, oteraće ga Dušan, kaže ovo. Ja odem i Dule mi da tog crnog Mavijana kojeg ja donosim kući, parim ga na ćerku od Ćelinog tekira, ko mi je Ćela poklonio kad je otac moj bio sa Tomom Šinterom kod njega, poslao je, kaže, pošalje u Radu, taj Ćelin tekir je paren na Radeta Jorgačevića Ženku koji ima Avramove golube u sebi. Znači, ona Ženka ima Avramove golube i to su u stvari i osnova goluba tih tekira. Znači, Avramovi golubi, Ćelin tekir i ovamo su Zlatkovi golubi, Barka ta matora, Barka Matora je u stvari baba tom crnom Mavijanu, koji su sad kod Siniše Krstića, isto golubi su tu, lete odlično, dvocifreno gledamo, a to je znači, on mu je otac, crni Mavijan, i to je bio par koji je 2 godine samo izvodio i u godini su se izjelovili. Mladi golubi, on je bio možda 4 ili 5 godina, ona je bila 3 godine, to je verovatno neka sudbina. Izveli su 12 brata i sestre, plava bakarasta tekirka od koje sigurno ima sada ove godine da će da leti sigurno 50-60 golube savezne utakmice, njeni unuci i paraunuci, plava bakarasta. Ona je jedina nije letela jer mi je Dule ušao i uzao mi Ženku i odno kući i vratio mi je posle 6 meseci i kaže evo ti ova plava tekirka, ovo će ti bude jedna od najjačih Ženki. To je njegova rođena sestra, ona jedina nije letela, 11 njih je letelo. Svi su imali dvocifrene, svih 11 su kod mene koji su ostareli tu i neki nisu sad pokazali baš vrhunsko, ali su svi golubi dali korektne golube koje možda se takmičiš, možda praviš 9, 10, 11 sati kad god. Njih 11 je svi rezultirali kao juniori, kao seniori, on nije letao kao junior jer je on bio najmanji, on je zadnji izveden, ali su braća i sestre imali rezultat kao juniori, dvocifreno i kao seniori su leteli od 12 do 14 sati svi ti golubi, od tog para. U te 2 godine, znači 2014. i 2015. Što su izveli. I izjelovili su se u toj istoj godini. To je znači neka, sad ne znam, to nešto ima, ali su izveli tog fenomena koji je dan danas. On je zadnjih 5 ili 6 godina kod Taleta, mog drugara u Pančevu s kojim sarađujem 20 godina, rekao sam. Imam tu kojem je on 2 sina, ima ćerka, ima unuci koje sad pravimo, on na njegove golube ga sad širi, jer je on malo
kako da kažem, nije šupalj golub, da kažem, nije sportski kao utegnuo, ali on kao plakata kad ga uzme čovjek u ruku, ali u stvari ne može niko da leti s njim. Ne može. Evo, ovo je jedan unuk od ubodenog tekira koji ima 2 zlatne alke. Izveo je 3 juniora prošle godine za Srbiju Plus koji su leteli. On je otac. Ima rođenu sestru koja je isto izvela goluba koja je letao za juniorsku utakmicu. Brat mu je letao za seniore region, kad sam pravio 13-31. To je jedan od sada trenutno ključnih goluba u mom kavezu. On je dupli unuk u stvari u Bodenom i sa muške i sa ženske strane. Tako da to je, on je izveo sada, on je 2 godine tek se pari. Ima dosta, ima i 2 ćerke u priplodu. Tako da to je sad krenulo tim tokom što se tiče tih tekira. On je jedini bio, on je junior, letao je kao junior, imao je jedno zanoćevanje i posle toga sam ga ostavio u priplod kao mladog. Nije letao utakmice, ali je pokazao da može da bude dobar priplodnjak. I to je i dokazao u zadnje 2 godine. Sin u Bodenom tekiru, on je letao je jednu sezonu, ima 13 sati 20 minuta društvenu utakmicu. Seniorsku saveznu nije letao zato što nije sleto bio vezan i onda sam ga dao drugaru na parenje. I on mi ga sad vratio ove godine. Izveo je za sad solidne mlade koji obećavaju. To mu je taj sin letač tekir mali što sam ga ja zvao. I on će sad dalje da pokazuje šta ima u njemu. Da li ima gen letački kao na oca. Što i daju dalje svi ti tekiri. On daje za sad tu pamet, vis, dobar centar i silazak. Unuka od Ubodenog koja je ove godine dala obećavajuće mlade i prošle godine je jedna ćerka letela utakmicu za Srbiju Plus. Ona je izvedena direktno od ćerke, plave od Ubodenog, na unuka od Ubodenog. Znači ona je isto, može da se kaže, dupla ubodeni tekir taj, matori. Tako da ona sad obećava, ona će sad u krvnom srodstvu se svi pare ti tekiri sada. Seku se na taletove golube, sa njim sarađujem 20 godina golubarski i dobro se gađaju golubi, gde je i ubodeni i kod njega i ostavio dobrog traga, nadam se, nismo još, to se još pari, ostavlja dosta golubova, ali uglavnom to je što se tiče toga, nema promašaja kod tih goluba. Tekir Pecko taletov golub koji pari sve ženke, 5 ženke je do sada upario kod mene, bez greške izveo, sve na tekire se pari taj golub, to je on meni poklonio tog goluba pre 5 godina i u zadnjih 5 godina on je promenio 5 ženki da nije imao nijednog promašaja sa tim golubima. Znači gađaju se perfektno, imaju vis, silazak, centar, sve. Pamet, što je najbitnije, imaju pamet i imaju taj kružni let što svi traže. To je taj golub koji je osnova što se tiče muške strane da pari unuke od Ubodenog, od ovo, to je taj Pecko. Ženka je taletov proizvod koji mi je poklonio. To je ćerka od Ubodenog i od njegove ženke, koja je dala ove godine i prošle godine juniore fenomene, koji su leteli dvocifreno više puta, svi su tu. Izvela je 4 goluba su tu i danas kao seniori lete, tu su i dalje. Lete dvocifreno, jedna perfektna ženka, ona je uparena sa tekirom, sa Peckama, sinom od Ubodenog. Unuk od Ubodenog i par, ja bih rekao, jedan od jačih parova u mom kavezu. Ona je majka. Ćerka od Pecka, tog taletovog, onog matorog, i od rođene sestre od Ubodenog, koja mi je dala prošle godine za region i za sve seniorske utakmice najjačeg letača, tekira Šankrlo, koji ćemo vidjeti posle među teračima. On je tu, leti i ove godine. Tako da rođeni brat Soko ga je odneo i inače je bio možda i jači letač od njega i sad su ove godine vraćena je sa istim mužjakom. Ima i rođenu sestru koja daje isto dobre golube, ali ova je dala fenomena.
Ona je letela kod mog brata Ljubiša Ivkovića Pupeta, letela je ženka više puta između 14 i 15 sati i on mi je poklonio, pošto on vozi kamione, radi, i poklonio mi, vratio mi nazad i rekao mi je da je fenomen i bio je u pravu. Ovo je rođeni brat Tekira Budenom koji ima 14 dvocifrenih rezultata, leto je 5 sezona, bez jedne greške. On je sada penzionisan pošto se izjelovio se, nije više za upotrebu, ali krasit će moj kavez dok je god živ. Čuvat ću ga, to je jedan golub koji ima sigurno preko 12 sati prosek iz 14 puta. Između 11 i 14 sati ima 14 rezultata dvocifrenih. Ova ženka mi je dala prošle godine juniore i ove godine seniore, to je paren Taletov tekir sa peckom, zamena, tako ga zovemo, pošto je zamenjen za jednog koji nije mogao da izvodi, i uparen na ćerku od Ubodenu, ženka koja daje. Rođeni brat joj je letao 1448 region, juniorske dve je preleteo, Ubodeni mali, ona je ostavljena u priplod i još jedan brat ima koji je drugara u priplodu. Ona je dala van serijske golube ove godine i prošle, koji su leteli, juniori. Leto je sin za Srbiju Plus, 8.30, i ona dalje sad se pari. Ovo je tek je fenomen o kom smo pričali malo pre, unuku Dubodenog, od Kardijanke, od brata od Pupeta, kojeg je izvela. On je leto prošle godine 13.48, 13.30 i ima jedno zanoćevanje. Golub leti dvocifreno i sad, već evo peti let, sezona je krenula, peti let, on već 2 puta ima dvocifreno, jednom vezan 3-3 u oba krila, peti let, četvrti let je leto isto dvocifreno na puštena krila. Tako da ulazi u formu i ponavljaće kao i prošle godine. Golub je bez greške, svaki put je tu bio, jednom je bio laganiji dan, on je ostao sa 3 goluba da leti i nije sletao, ali je upisao sve rezultate drugi. Junior koji je prošle godine letao Srbiju Plus i leto je region je zanoćio juniore, gde nisam ostvario rezultat, imao sam 4 ispravna goluba, 3 nisu sletela, 4 nisu sletela, 4 sam imao u rezultatu. On je letao i Srbiju Plus, region je letao dvocifreno. Ove godine pokazuje da će biti možda sa Tekirom fenomenom rame uz rame. Golub je fenomen, leti vezan. Koliko leti vezan, toliko leti i odvezan. U ovih 5 letova je pokazao da će ove godine da... To je inače sin od Tekira sa peckom, koji je uparen na Tekirku špicastu. To je taj par o kome sam pričao da je izveo sve golube koji lete i tu su, pametni, za sad silazi, imao je juniorski rezultat za Srbiju Plus i od njega očekujem najviše ove godine. Najdraži rezultat mi je opština drugo mesto, kad sam bio, to je bilo 2015. kad je u Budeni uzo Zlatnu Alku, u stvari tad sam pravio 13.02, 5 goluba je bilo na 14 sati nad krovom bukvalno. I imao sam 3 na 11 i od tih 5, 4 je sišlo, 2 je sišlo. Sva 4 goluba su bili braće i sestre. Znači u Bodeni i malo u Bodena su sletali na 14.25, 14.25. Plava i još jedan u Bodeni Tekir Matori, kojeg smo videli, koji je, nažalost, se ne izvodi više i ovo. Znači, u Bodeni i Plava su sletali na 14.15, on je sletao na 14.25, 14.25 i peta ženka nije sletala, da sam trebao da budem isto prvak uopšte. To mi je najdraži rezultat, jer tad sam vidio kao da je svadba, komšija me pitao šta se dešava da se ženi neko. Ja sam rekao, ne teram utakmicu golubove, jer je bilo stvarno mnogo ljudi, ja ne znam, ja neke ljudi nisam vidio po 10 godina, bili su, došli su tu. Tada, to je bila ta godina i isto mi je drag rezultat, pričao sam kad je letao u Bodeni i tu Srbiju Plus i Smedereva su mi ljudi sudili, sad ne mogu da se setim kako se zovu ljudi, to su ljudi sa kojima stvarno vrhunska komisija, znaju da gledaju ljudi, to mi je isto drag rezultat zbog toga, na 40 stepeni 11.25 sam pravio gde on, Tekir, ostao je sam, on i jedna ženka koja nije viđena ceo dan, ali on viđan do 13. sata i posle 13. sata nije više viđan.
gde se dešava da mi komisija kaže hoćemo da završavamo, ja kažem ovako, imam 10:20, rizikujem rezultat, nemam rezultat ako u Budeni se ne pojavi za pola sata. I to reku u dvogled, iz dvogleda ovo, to mi je drag rezultat zbog toga, gde se on pojavio stvarno, gde je Rada Jorgačević, taj od kog idu ti tekiri, on ne zna, čovjek gleda u dvogled i kaže nešto mi treperi, kaže evo komisija me pogleda, jedan član komisije, kaže moguće, ja kažem, evo, tu je 100%. I on ga je našao, on je golub silazio do 14:25 je leto i tu utakmicu, 40 stepeni stvarno je bilo mnogo vruće. On je sišao na 14:25 bez da ima onih vivaka, galebova, ništa ga ne može da ga poremeti, on kad krene, to je to, završava utakmicu i završilo se. Čovjek mi pružio iz komisije ruku, Nikola Đorđević, ja mislim da je bio i ne znam drugi ko je bio, pružio mi ruku koja je svaka čast, ja ne bih smela se kladim na ovoliku temperaturu. Veruje golubu i veruje meni, ali kaže ovo je premnogo za goluba. Golub koji je vreo, sišao, vruć kao, ali njemu to nije pravilo problem. Ove godine, 2024. prošle sam treći za Srbiju, plus što mi je drag rezultat. Drag mi je rezultat zbog toga, mnogo ulaganja, mnogo gubitka. Blizu 90 juniora sam izgorao. Kažem izgorao zato što je spremanje u julu, avgustu. Seniori su završili, krenuli juniori. Velika su ulaganja ta, Srbije plus, vidim tamo po Facebooku i to, oni pišu ljudi svašta, lete golubi, lete ovo, ja verujem, ja poštujem svačiji rad i ovo, ali treba da se potera od jula juniori da krenu mladi i da dođeš do Srbije plus. Ja kažem da pusti, bilo je nas 6, sve takmičare znam, poznajem vrlo dobro, dobri ljudi, dobri takmičari. Ja kažem, što manji krug znači da smo uspeli. Da je nešto lagano, bilo bi nas 150. Sudili su mi utakmicu gde su golubi svi preleteli, ja sam 2 ekipe juniorske pred Srbiju plus izgubio 2 puta po 9 goluba. Prve ekipe, ova ekipa isto, gde mi je, naravno, tu su mi leteli u toj ekipi, to moram da napomenem, moj drug s kojim sarađujem, Peri Zoran, on mi je izveo isto, on ima tekire koje isto preko bodenog, od plave bakaraste i ovo čak i ta zlatna alka je, to je na njemu, to mogu da kažem slobodno, mi smo drugovi. Mi sarađujemo i on je meni izveo te juniore, Belorepa je letela tu utakmicu, Tekir Duz je letao utakmicu i Mavijan Špicasti, Tekir Špicasti koji je poslednji sletao, on je sad kod oca, jer ga otac zavolao, on je u priplodu kod njega, to mi je Perić izveo, 3 su mi leteli, znači neko ti izvede i lete 3 u ekipu za Srbiju plus, to nije mala stvar, znači da je kvalitet. Isto region seniori, želeo bih pozdravim Romića prvaka, da mu čestitam, pobedio je taj dan, prešao igricu, to je najveći rezultat, ja mislim, za region koji je postignut. Vrlo dobro se poznajemo, dobri smo drugari, nemamo lošu reč jedan prema drugog. Ćipija isto poznajem, jako dobro, dobar čovjek. Radulovića čovjeka ne poznajem lično, čestito bi mu isto odličan takmičar, ali moj brat Ivković Ljubiša mu je sudio jednu utakmicu, možda se on seća, da je čovjek, brat mi je, došao je i rekao, prvo, dobar domaćin čovjek, drugo, dobar takmičar, vrhunski golubovi, tako da čestitam i njemu i pozdravljam ga ovom prilikom. Ja sam taj dan 5. bio za region, nadam se, mogao sam da budem drugi, sreće nisam imao da budem to drugo mesto, jer Ović je mnogo napravio, to treba da se pregazi. Tako da sad ove godine ćemo da se takmičimo 2025. i da vidimo gde smo i šta smo, napašćemo sad. Čestitam je Vladi na ovom velikom uspehu koji je ostvario prošle godine, gde je za juniore Srbije Plus napravio rezultat i ostvario 3. mesto. Znači, to je, znamo da su juniori teško za spremanje, da je to avgust mesec gde su velike vrućine, gde su veliki gubici golubova. Ipak je on to uspeo i na tome mu čestitam. Hteo bih da kažem nešto u vezi našeg društva, 96. koje je osnovano 74. godine, znači pre 50 godina. Da je to bilo tada, bilo je puno ljudi, znači bilo je preko 80 članova. I gde su ljudi takmičili se i pravili zapažene rezultate. Međutim, kako koja godina sve je manje i manje. Znači nema mladih i nema interesovanja za golubarenje. Hteo bih da kažem da sada trenutno mi
u našem 96. društvu imamo oko 20 članova, gde je jedno 7-8 baš aktivni koji se takmiče za više saveze. Tako smo i prošle godine bili ekipni pobednici Beograda, gde smo nas 4 ostvarili prosek iz 4 rezultata preko 12 časova. Znači, ove godine imamo, ajde, kao neki naš cilj je da budemo prvaci Srbije ili Srbije plus ekipni pobednici. Jeste, bit će teško, ali trudimo se da to i ostvarimo. Ovo je moj drug Tale iz Pančeva, poznajete ga verovatno, s njim sarađujem od 2005. bukvalno godine, mislim da je tako, 2005. bilo. 2005. godine je čovjek došao kod mene uveče i upoznali smo ga, moj sestrić Mladenović Aleksandar je bio tu, čovjek počeo da golubari i ja kažem, mrak je, nemam svetla u tavančetu tamo da vidimo, kaže, imam ja svetlo, ne sekiraj se. Ja kažem, dobro, kako? Kaže, pa sad će da vidiš, otvara čovjek gepek i vadi mali akumulator i sijalicu i kaže, imamo svetlo. Tu počinje naše drugarstvo i do dan danas traje, to je 20 godina. Nikad lošu reč, nikad nismo oko goluba imali, znači sarađujemo, to je mnogo golubova i kod mene doneto i on je, naravno, kažem, te 2005. godine jednu Marijanku koja mu se svidela. 7. Ili 2007. Moguće, ali dobro, nebitno je. To je se njemu svidela ženka, on je vidio u tu jednoj stajalici, kad je krenuo kući, ja je nosim u ruke, on kaže, šta je to? Ja kažem, rekao, evo poklanjam ti goluba. Znači on kaže, niko mi nije poklonio ovakvog goluba, da samo što sam rekao da mi se sviđa. Ja kažem, sve, uglavnom, tako je sve to krenulo. On je sad jedan od možda najboljih takmičara tu sad, koji je u vrhu takmičara, tog svega takmičenja i saveznih i društvenih i to. On je isto meni dao dosta goluba, mnogo goluba sam tu prošlo i kojih nisu ni valjali ni moji ni njegovi, pa se to pari, tako da uglavnom sarađujem samo sa njim. I sad, zadnjih 2-3 godine Perić, kako se aktivirao Zoran, isto sarađujem sa njim, on meni šta mi treba da, ja njemu dam šta njemu treba i tako se dopunjujemo uglavnom sa tim golubima šta nama treba. To je to. Jeste, tako je bilo davne te 2007. kad sam počeo da golubarim. Još sam do njega, tu smo se upoznali i krenuli da se družimo, jeste, tako je bilo. Tad sam počinio, nisi imao ni goluba i ništa. I jednostavno tim potezom, kad mi je poklonio tu neku Marijanku, koja mi se dopala, postao mi je nekako drag. Eto i do dan danas prijatelji smo ove kuće, njegove supruge, roditelja, dece, poštujemo se, idemo na slave jedan kod drugog, što je jako lepo i to za mene ima veliku vrednost. Tako da to je u principu veća priča od golubarstva, to neko prijateljstvo, to druženje i to poštovanje. Po pitanju goluba, jest u početku davao mi je golubu i tako dalje, dok ja nisam stvorio nešto svoje, kasnije sam se ja revanširao, uklopili smo te neke golubove. Drago mi je da je osvojio ovu titulu i veliki je golubar, veliki terač, tako da drago mi je eto u ovom rezultatu i ovom golubarstvu, eto da sam ja prisutan tu u tim ekipama. Cijenim da poštujem kao terača, kao čoveka, kao terača. Dopada mi se zato što ne prašta, razumeli smo se zato što delimo golubove na dobre i loše. Došli smo dotle da počeli su da se prikazuju kompletne osobine, a to je kvalitetan, visok, kružan, dug let i kvalitetan silazak. Sve u svemu, eto mogu da kažem da mi je drago što sam ovde prisutan i što sam donekle koliko toliko deo ove priče i ove titule koju je poneo, ponosan sam na njega.
nismo u istom savezu, ali to ništa ne deli, tako da je to. Drugar Perić Zoran, koji je vrhunski takmičar, to je dokazao zadnjih 5-6 godina koliko se takmiči. Bio je drugi za Srbiju plus 2022. 23. Drugi za region je bio juniore, isto vrhunski terač. Kamdžija Golube nema tu respekta prema Golubu, da li hoće, da li neće, on tera. Sarađujemo, dobru saradnju odličnu imamo. Kao što sam i rekao malo pre, 3 juniora koje mi on izveo, leteli su u ekipu za Srbiju Plus, preživjeli pakao, tu su i sada, jedan je u priplodu, 2 lete. Naravno ima još tu, ali kažem koji su leteli u ekipu. Sarađujemo šta meni treba, ja mogu da uzmem uvek, i da nije tu ja mogu da uzmem Goluba, taka je saradnja između nas, tako da i on kod mene može da uzme šta hoće. On naravno preferira više od te plave bakaraste koju voli matore, od vodenog rođena sestra. Ima tu dosta Goluba kojima on najbolje zna i to je to. Pa imamo sarađujemo, ja sam uzimao Vlada mi i izvodio neke golubove, uzimao sam na parenje, maltene sad su to sve izmišljeni golubovi. Što moji, što njegovi, ispala je neka nova linija. I zadovoljan sam s tim golubovima, silaze lepo, imaju viz dobar i super, nadam se da ćemo sarađivati još dugo. Za kraj želeo bih da pozdravim sve golubare u Srbiji, da se više druže, da ne pišu, nego da sako, znači da se družimo, da teramo golubove, da uđemo u te vrućine, da vidimo ko je bolji, da, što kaže onaj, da ukrstimo mačeve. I želim vam sve najbolje u 2025. godini, ko je najbolji, taj će pobediti, to se zna. Tako da, to je to, pozdrav od mene.